Hello, dobrodošli svi još jednom i novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam video sa Sarom i Tarom i pokazat ću vam koje su to dobre, a koje loše strane starije i koje su dobre i loše strane mlađe sestre. Nadam se da će vam se dopasti ovaj video i uživajte u njemu! Kod mene postoje samo dobre strane. Nije tačno, postoji loše, vidjet ćete već sad. Jo, večeras izlazim, a bukvalno ne znam šta da vučem. Sve sam ove stvari već nosila na rođendane. Zapravo super je što imam Saru, jer mogu od nje da pozivim neku haljinu. Kako je dobro imati stariju sestru. Joj, pa dinara nemam. Kako ću sada da izađem? Sveko, sveko, ja imam pare. Odakle te i pare? Pa znaš da meni stalno donosi zubić vila. Hvala, Tarice, spasila si me. Dobro bre, sve mi je uzela. Ovako, sada ću da je uzem sve što je ikad bilo moje, znači iz njene sobe nosim sve i onu haljinu, tako ću da skinem s nje onu haljinu. E, okej, ovo je moje. Ovo. Ovo. Ovo nije moje, ali mi se sviđa kad sam već tu i to da uzmem. Ovo je moje. Lodno je moja narukvica. Četke su sve moje, znači i ovo mi se sviđa kad sam već tu da uzmem. I mara mi se ne trebaju. Ajde, ćao. Kako je teško živjeti sa starijom sestrom. Čast ti nešto da, čast ti nešto uzima. Skidaj se. To je moja haljina. Jesi me čula? Dok ti nisam sad to skinula sa tebe. Ej, Tamara, da. Ma da, ja bih probušila nositi pa ono za 2-3 nedelje, da. Ma nešto je vama sad ljuta, znaš, pa rekao kad je to prođe, onda ću samo da dođem i kažem probušila sam nositi, mislim, ne može se naljuti na mene. Mislim, šta? Šta misliš koliko može se naljuti? Ma probušit ću nos, bukvalno želim to cijel život, moram to da uradim. Toliko želim pirske na nosu, Tamara. Ma da, za 2 nedelje ćemo da idemo, taman. Odlično, ajde, ljubim te. Tetka, tetka, mogu ja da idem da probušim nos sa Leom? Od kad Dušo će Lea da probuši nos, odakle ti to? Rekla je. Kome je rekla? Tamari. Stvarno? Da. A sada ćemo da porazgovaramo o tome. Seko, šta ti je? Što je tako tužno? Pa zaljubila sam se. Pa nisi mi rekla, nego to tuguješ sama. Pa zato što mi je bilo glupo da ti kažem, jer sam mislila da se on zaljubio u mene, zapravo meni ne primećuje. Pa za šta ti služi starija sestra ako ne meni sve da kažeš? Da ti dam savjet, da te utešim, ja sam ti starija sestra, te najviše volim. Seko, ćemo da ga bijemo zajedno. Naravno ako hoćemo, idem bre po motku. Saro! Šta je? Možeš moliti mi sipeš čašu vode, dehidrirala sam. Ha! Malo sutra! Saro, kada sam ti tražila, ne znam šta, ne čašu vode. Bukvalno kada me rudnik žariš, ne dolazi u obzir. Tara! Šta? Tu možeš moliti da mi sipaš vodu, molim te, mnogo sam žedna. Naravno. I sad je malo leda unutra. Kako je dobro imati mlađu sestru, kako mrzim ovu stariju. Hvala ti, Tarice, puno. Sada se razmišljala sam nešto i učite u Sephora i kupim jednu tu face maskaru, ali nisam sigurna. Ma šta će ti bre to? Ne kapiram ovo što će ti ta maskara. Aj bre, ne budi glupa. Da stavimo sliku na Instagram. Ne, nekako se čudno ispala. Čudno sam ispala, slušaj te što ti kažem, ti toliko nemaš pojma, znači ti realno nije o čemu nemaš pojma. Ja s tom o čemu god da pričam, ti si glupa. Ajde da promijemo temu, ne želim da se svađam. Slušaj, žela bi da idem s jednim dečkom. Šta mi ružna volikuša? To sam ja. Izvini, a ružna si realno. A tema sad da ti pričam o dečku koji mi se sviđa, ali sad neću pošto mi rekao da sam ružna. Imaš dečka, imaš 16 godina. Pa šta? To je sramota. Ti si glupa, to ne možeš tako. A izašla sam našla da sam puder, ali to je okej? Ne! Pitka ga pudera!
taj, led, stvarno ne znaš ništa o životu. Realno ne znaš s Monika pričam s tome, ja sve znam bolje. Pitaj mene, ja ću ti kažem. Realno ne znaš. Stvarno pa nisi toliko starija! Dobro što nema leja, mogu da sve uzmem iz njene sobe. Pa šta radiš to Tara tu u mojoj sobi? Pa zašto se, pa što si to tako razbacala? Nisam znala da ćeš tako brzo da dođeš. Sara, meni se baš izađi sa dečkom danas, a uopšte nisam učila, bukvalno knjigu nisam takla. Ma šta te briga, pa ti izađi sve jedno. Pa ne mogu da izađem, ne mogu, neće mi dati, mama nema šanse. Pa šta mama ti neće dati? Ma nemoj da se brinje, slagat ćemo mi mamu, reći ću da izlaziš sa mnom, bre, šta te briga? Si sigurna? Ne, ja sam sigurna, ja to stalno radim. Sigurna su dobra ideja. Naravno te, super ideja, to je najbolja ideja. Uf, hvala ti puno, bukvalno si mi spasila. Ma ništa bre, baci pet. Jo, kako sam srećna. Ovo je prelepo. Joj, ne, bože, pa ubiće je mama, polomila sam je karmin. Lea, Dušo, našla sam polomljen karmin u neseseru. Da li znaš nešto o tome? Naravno da ne. Ne znaš ko je polomio? Ja mislim da si to ti, Lea. Ne, mama, bože, pa znaš koliko svoji karmini imam, zašto bi koristila tvoj? Znam, mama, ko je to uradio. Ko, Dušo? Tara, znaš, ona obožava samo da se igra sa šminkom, a mala je da bi se šminkala. Tara, da li je istina da si ti dirala moju šminku? Pa samo da me razgledala. Tara, da li nisi nešto slučajno polomila? Ne. Ne mogu da verujem. Nikada više nemoj da diraš šminku bez pitanja, jesi mi razumela? Mhm. Sara, hoćeš li više? Daj, treba mi kupatilo, pa treba da idem za 10 minuta! Slušaj, Lea, ne interesuje me, znači kupatilo je moja, rekla sam... Sara, daj mi Ma bre, ne može, slikam selfie, pusti me, baš nema se šminkam! Pa si ti normalno, moram ja se istuširam i napravim kosu, za 10 minuta krećem! Koga bre briga da ti krećeš? Bukvalno ne mogu da verujem, mama, nama treba još jedno kupatilo! Mama, ljubim te, idem, čao! Ala, ja sam tela napolje i niste me pustili! Ma Tara, ti si mala, ne možeš ti napolje pošli. Lea, Dušo, ajde povedi, kad već izlaziš mamice. Mama, daj, Sara, ne mogu da povedem Taru napolje. Pričuje, malo, to ti je mlađa sestra. Mama, pa ne mogu. To je lepo da pričuvaš mlađu sestru. Mama, pa idemo u kafić na kafu, šta će na tamo da radi? Pa ne moraš u kafić, izađi malo prošetaj i obrati pažnju na Taru napolje. Lea, vodi je, ne budi sebična. Ljubimo te, ajde, Dušo. Mama, bukvalno, ne mogu da verujem. Budi dobra. Zašto? Zašto Lea uvijek ima duplo više stvari od mene? E, stvarno, evo, ja i mama ćemo ovome morati da porazgovaramo, više ovako ne može. Mislim, moj ormar je duplo manji, ima duplo manje stvari od njene mlađa. Realno, meni treba više stvari. Samo njoj nešto kupuj, daju više, smorila sam se. Saro, ne kupuje ni meni više garderobe, ja sam to sve nasledila od tebe. Ne, Lea, koga bre ti lažeš? Nisi ti to ništa nasledila, kupuju ti realno, nemoj mi smarati. Saro, to je sve nasledjeno od tebe, nego si ti zaboravila što si imala u ormaru. Šta bre nasledjeno, kupuju ti, prosto priznaj. A dobro, okej, meni više vole. Šta ti prika, samo priznaj, pa vole te, pa vole. Ja, u ovoj kući nikad nema ništa slatko, ali ništa. Mami. Da nemaš nešto slatko da mi daš? Imam. Hajde, molim te mi daj, mnogo mi se jede. Pa koliko ti sad kiša imaš u ovom ormariću? Koliko je dobro imati mlađu sestru, ona uvek ima slatkiše. Šta radiš? Evo, ležim, umirem. Što, brate, aj kupimo novu paletu u Sephora, ajde idemo sada.
Stvarno, dakle mi pare za Sephoru i za paletu, molim ti mi samo to objasni. Ako ti nemaš, brate, ja imam. Dakle ti pare? Pa dali su mi baka i deda za džeparac. Pa meni su dali pare, pa nemam. Reci mi čime se baviš, šta radiš? Lea, slušaj, da li su meni više realno starijoj sestri, starijem detetu ide više novca, jer meni više treba, logično. Pa kako mrzim starije sestre? Ako hoćeš, pozajmit ću ti za kiflu. Ćao! Halo? Samo sekund. Lea, za tebe je. Nisam tu, nisam tu, nisam tu. Lea kaže da nije tu. Pa tako je rekla. I to je bilo sve što se tiče ovog videa. Ljubim vas sve puno. Obavezno pogledajte Sarin kanal na YouTube-u i zapratite Saru i Saru na Instagramu. Njihovi profili bit će u opisu ovog videa. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ljubimo vas! Ćao!